Nije samo problem u neinformisanosti novinara u tome da novinari ne dobiju informacije. Veliki broj vas dobije te informacije, ali kad dođete kod svog urednika, pa on tamo kaže, znate, ovo ne može da ide. A vi kažete, što ne može da ide? Dobra je priča, proći će. Pa ne može da ide zato što, zna se, i vi novinari ste plaćeni da radite svoj posao i plaćeni da ne radite nešto kad vam se kaže. Zna se šta morate da pišete i za koga morate da pišete, a zna se šta ne morate da pišete i šta ne smete da pišete. Tako smo mi imali, recimo, slučajeva da kada govorimo o nekim jako bolnim temama i o jako ozbiljnim ljudima, da gotovo niko ne prenese sem nekih nezavisnih internet portala. A budu prisutni, recimo, novinari Tanjuga, Politike, RTS-a, i to totalno prođe nezapaženo kao da niko ništa nije pomenuo. A kada pričamo nešto što u nekom kontekstu afirmiše neke ljude, nećemo ih imenovati ovom prilikom, onda to dobije na značaju da mi istog trenutka, recimo, ovo se završi sad u 12 časova, mi u 13 budemo na RTS-u u vrlo značajnom terminu i vrlo značajnu minutažu dobijem. Eto, mislim da ste shvatili što sam htio da vam kažem.